Dragi gledatelji Vedran Bađun Adventures kanala, evo jedan poseban video s mojim dobrim prijateljom Vladom, Vlad Tepeš, Beograđanin s adresom u Americi. Koji će da rikne. Koji će krepat sa snem. Idemo se popet na vrh brda, pa ćemo malo prošetat, a usput ćemo mu postavljati pitanja. Stara Sokolova kajsija, voćna rakija od kajsije. I Vlada, moj prijatelj, prvi put u ovoj kući i nazdravit ćemo, ja ne pijem alkohol. A on kaže da ovo žije. Žijem. Ovo se eksa, ne? Uvijek hode puta. Evo nas. Pozdrav. Znači, Los Leones, Vlada, Beograđanin, ali je Srema. Sremac. A šta su Sremci nego poznati po roštiljanju. Evo ga. Lagano roštilja. Ispekaj meso, vrate, mili. Koliko već pečeš? 2 ure? Pa ima. 2 sata peče. I ono, stvarno, zna šta radi. Zna šta radi. Pa šta ide? Šta si ispeka? Koji su dilovi tu? Pa malo piletine, ovo što nije meso i svinjski vrat. Piletina nije meso? Pa nije korupcije kada. Nikad nije ni bilo. Malo piletine i svinjski vrat. Ne mislim da je ovdje gotovo. Spremaj salatu. Evo prvo pitanje za Vladu. Vlada, reci ti meni, hamburger ili pljeskavica? Pljeskavica. O daj. Pljeskavica. Pa ne može, brate. Ma ne može, brate. Hamburger je američki. Da, ali u hamburger tu ide malo. O, to je sranje. Malo sira, malo. Ma kakvi beži bi se to malo. Malo salate, malo stave onu pomidoru, znaš. To. Ništa, Ja smijem da lajem. Čekaj, možeš lajiti slobodno. Kurčina. Evo vidiš, istina, ja se slažem u ovom pitanju, ja se samo malo šalim, palim ga malo, ja se isto slažem da je pljeskavica milijardu puta bolja od hamburgera, neusporedivo. Što je bilo, zapuvao si se? Ne. Reci mi, Amerikanke ili Srpkinje? Ni jedne ni druge. Ništa? Ne. Kolumbijke? Možda. Možda? Koje su najbolje žene na svijetu? Ne znam. Reći ti ja. Sve su iste. Ne znam odgovor na to pitanje. Ajmo, Vlada. Ketchup ili ajvar? Ketchup ako pravi keva. Kako? Ketchup ti radi keva? Ako pravi keva, ako je onaj domaći, znaš? Ketchup domaći? Da, domaći ketchup. Ajvar ništa? Ne. Ajoj. Ne mogu, ja to ne volim. Mislim, volim ja, ali ne volim moj stomak. Pa brate, nemoj mi proti ajvara, govori si lud. Pa ne kažem ništa, stomak, ja ne mogu. Nemoj, brate, meni je ajvar najjača stvar na svijetu. Pa znam, ali ja posle imam težak stomak, ono, kiselina i to, ne mogu. Nije pravi Srbin. Nije pravi Srbin, brate, ne voli ajvar, gotovo. Diskvalifikacija. Voli čvarke. A čvarke voliš? A saru? Pa kako, bez toga ništa. Vlada. Sprema. Partizan, Zvezda. Kako pitanje? Pa odgovorim, ja ne znam. Nikad Cigani. Znači samo Partizan. Samo Partizan. Da. A onda znači to da je Hajduk, Dinamo, Hajduk. Ako moram da biram, da. Hajduk. Da. Eto ga, idemo. Barcelona, Real Madrid. Real. Real. Sad to nema baš puno smisla, ali dobro. Što? Pa Real je ko Dinamo i ko Zvezda. To znam, ali ovi Katalonci. Ne voliš Katalonci? Nisam rasista, ali jebi ga.
Ceca ili Karleuša? A, kako pitanje. Hajde, šta ja znam? Pitaš me da li govno ili sranje, brate, kako sad ja to, ne razumem. Kako, brate, ne razumem. Pa da, pa moraš odabrati. Pa nijedno, nekako, ne može. Ne može, ne može, brate. Lep. U razaru? Puce. Alea Silikona ili Wall Street? Uf, teško pitanje. Ja postavljam samo teška pitanja. Teško pitanje. Vidi, prevara i jedno i drugo. Sad. Ako bi morao da biram baš. Ne znam, bre. Wall Street možda. Ali je prevara teška, znači sve. Jedno i drugo. Znači Wall Street. Ako moram da biram. Kako se zove ušće Dunava i Save? Magda... Kalemegdan. Kalemegdan. Kalemegdan ili... Kalemegdan, odmah ti kažem odgovor. Manhattan. Ma Kalemegdan, što pričam. Kalemegdan, naravno. Bio sam ja na Kalemegdanu i bio sam na Manhattanu. Kalemegdan, slažemo se tu. Evo nas na jednom prekrasnom mistu. Ovdje smo u Dicmu, pokraj Dugopolja, tamo oko Splita, tu se nalazimo. Sad smo vidjeli, smo vidjeli anakondu sada. Jesmo, tri. Brate, tri anakonde, ovako debele, sklupčane u seksualnu orgiju sa četiri boje. I jednu slona. Vlada, reci ti meni, živiš u Americi koliko, 16 godina? I kusur. 16 i kusur godina u Americi. Ajde malo mi usporedi taj život američki prije 16 godina i sada. Da mogu da budem prost. Možeš, brate. Znači, dupe glava. Dupe glava, šta bi to značilo? To znači da je sve gore i gore. Ili ide ovako ili ide ono blago? Ne, baš tako prosto. Znači ovako, da? Jeste. U svem, generalno. Da. Ja sam to čuo i od drugih ljudi što žive u Americi i Amerikanaca na kraju krajeva da je inflacija online. Pa vidi, u svetu je generalno sve loše, ali tamo je baš se vidi da je ono, propadaju ljudi, niko neće da predavno prizna. Kredite uzimaju i tako dalje i tako dalje, a niko ne može da to plaće. I to je puklo. Znači, balon je otišao u aut i to je to, nema šta. Koliko triva, recimo, za novaca za jedno, amo reći, četvoročlane obitelji, za pa mjesec dana? Pa evo ti, vrlo prosto. Pa ne, ja mogu da ti kažem ovako, ne to što ja, ne znam, bre, nagađam, nego to što znam, drugare moje koji imaju porodice, žene, decu, kuću, dva automobila, znači godišnje za račune, za hranu, za troškove, za kredite, za ovo, za ono, 80.000 dolara godišnje da te pokrije, ne može. Ne može, 80.000 dolara ne može pokrije godišnje. Ne može. Ako imaš kuću da plaćaš, ne. Dva automobila, osiguranja, telefone, hrana, levo, desno, bez da ideš na odmor, 80.000 samo za troško i to da si, znači da si ok. Ti putuješ kroz silu Ameriku, ideš gori, doli, livo, desno, od obale do obale. Reci mi, koja država, savezna država američka, je najskuplja? Kalifornija, to definitivno. Kalifornija, ne? Da, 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 to nema priče. Kakav je New York? A ja ga ne volim, da ti kažem iskreno, ali i on nije nešto, mislim... Dobar je za one ljude koji prave puno para. Da. Bankare, investitore, ne znam, advokate i šta znam. A za normalan narod, ja mislim da oni, da ćeš bolje da živiš u Srbiji sa 500 dolara, znači nego tamo sa recimo 10.000 mjesečno. Kasti. Reci mi, u kojoj savjednoj državi se najbolje živi? Od svih američkih država. To ni u jednoj. Florida više nije bila, znači nije ko što nekad bila. Ona je nekad bila cheap state, ali je sad, pošto je COVID bio, pa se, znači sve je potišlo gore jer sad ljudi rade online, šta ja znam. Znači, Texas, Florida, Nevada, pošto nemaju poreze, imaju samo onaj jedan federalni porez, mnogo ljudi su se naselili tamo i naselili, pošto je veliko sve, i podigo je, znači, onaj standard. Znači, lupam, ako si ranije mogao da kupiš stan za 80.000, sad taj stan vredi 150. Eto, to se desilo u roku dve godine. Auta, svi su skočili, ne? Pa dobro, kao i su, mislim, ono, kao i ono, svude, sve, znači, taj... Sve su cene potišle gore, a
a plate ostale piste i sa tim, znači, ljudi ne mogu da ono prežive. Ne da prežive, nego, ne znam, peglaju kartice. Ne znam. Mislim, uglavnom, kogod vam bilo šta kaže, znači, laže. Ali svi ljudi tamo, većina nas, da kažem što smo došli, srećna nije. A to što kao nešto ima, levo, desno, verujte mi, oni nemaju ništa. Kakvi su Amerikanci ko ljudi? Vidi, ograničeni. Znači... Da. Jesu dobri, jesu prijazni, jesu... Pa ja ne mogu da ih provalim. Da. Niti nakon 16 godina ne možeš. Pa mislim ono, nekako su, svi se smeju, svima je super, sve plastično je, znaš, kao i sve što je u Americi. Da. Znači, plastično. Kao ti se, znaš, ono smeje, ali ti ne znaš ono, znaš ono šta ti misli. O, Sodoma i Gomora. Sodoma i Gomora? Sodoma i Gomora. To mi je dosta ljudi rekli. Nema da, priče, svega, to Sodoma i Gomora. Treba videti. Da. Ali da vidiš, znači onda kaš jebote šta je ovo. Da. Znaš. Da. Treba videti. Gdje je tebi najbolje u Americi? Pa ne znam, ja volim prirodu i definitivno ono tamo što ja mislim, nigde nisam video, to je Montana i recimo Utah, ko da si na onom Marsu, znaš, nema ono crvena zemlja, brda neka tamo, znači nema zeleno, znaš, ono, i ja volim i reke i šta ja znam, ali priroda, definitivno, Montana, Pajaska mi je, tamo bi voleo da idem, pošto pecanje volim jako. Da, lososi, da. Pa da, lososi tamo, ali to je... Ne možeš ići sam, treba da skupiš ekipu, da. Razumeš, jer to treba da se, ne znam, renta RV, da se renta ranger, da vamo, da tamo, da ti čuva leđa, jer ti pupecaš, o ne znam, bre, ribu, tebi dođe odmah medu, grizu, brad, ja. Odmah to on te osjeti, brad, znaš. Da, da. Tako da, a generalno, zemlja ko zemlja je lepa, ima da. Svega, znači imaš da. I more, majsi more, more, okijan, ajde, ali blizu naš. Znaš, ti je to samo ti je kao to, a to nije slano, to je malo posuljeno i nije čisto kao naš. Nema plavu boju. Pa mislim, ima neku tirkiznu, recimo, ovaj moj deo, tamo gdje sam ja. Ali, Pacifik je ono breko Dunav, jebote, mutno, da. Znaš, znači ništa. Da, da. I talas i šta je znam. Ali nemaš osjećaj da si na, znaš, ono, znači nema maslinjaka, nema crčke ne čuješ, znači nemaš osjećaj ti kao sad ja na moru, mislim. Komercijala teška, znaš. Da. Tako da, šta ja znam. Mislim, imaš svega. Hoćeš na skijanje. Colorado. Utah. Ne znam, Aspen tamo gore. To kažu, mislim, ja ne volim sneg, znaš. Da. Ali kažu svi da to je, znači, nema na svetu. Znači, šta god hoćeš ima. I more, i planine, i reke, i u svako doba godine. Razumiješ? Hrana? Užas. Znači, iako kažu da je to porgansko, a košta ko, ne znam, đavo, moj stomak je najbolje merilo, a da. To je da šta god pojedem tamo, ja se nadujem, imam kiselinu i meni kaže, a ti imaš neki problem. Odem u Srbiju, jedem sve, nema i pizzu, i burek, i sve, nikad naduven, znači nikad... Da. Kiselin. Čak i ovde, da. Sve što pojedem, znači ja nema sam problema. Ok. Nema problema. A reci mi, bija si nedavno u Srbiji, jer se puno prominuo? Vrlo. Puno, je? Vrlo, da. Kako, na gore, na bolje? A nekima dobro, a nekima manje Uža. Dobro. Da. Znači, čini mi se da je onaj Beograd posto ko ovaj Monte Carlo. Hoću da kažem da se voze kola, da ljudi, ne znam šta rade, ne smijem da sad pričam. Da. Čista posla po meni nisu, možda jedan mali deo da, ali mnogo je ljudi došlo, mnogo je svega, mnogo je, ne znam, to više nije moj grad. Mislim, jeste moj grad, znači ja sam tamo rođen, sve to stoji, ali kad sam ja potišao i kad sam ja bio mali, to više nije isti grad. Ja se tamo posjećam
ko stranac i ne osjećam se prijatno, a zato što je, pa da, zbog tih ratova i sankcija i svega, nemam pojma ni ja, da su ljudi malo i negativni, i ratoborni, i ne znam, da ljuti, nervozni, i to se posjeti, debelo se osjeti. A reci mi, imate problema sa migrantima u Hrvatskoj, recimo? Pa vidi, koliko ja znam i ti znaš, ja to čitam, ali sam ih vidio. Da. Da, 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 da. Da, imaš. A reci mi, ovi programi, ovi Pink i ovo... Zlo. I dalje piće zlo, to, dalje. Zlo, da, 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 zlo. Ja mislim da je... Reality show i... Ja mislim da je to... Ja mislim da je to... Ne znam, neću da budem ovo sad, ne znam, ja nešto nekulturan, da. Mislim... Ali, odatle sve kreće. Da. Uništavaju porodicu, uništavaju neki bre zdrav razum. Ja gledam, idem ulicom, znači gledam devojčice 15, 16, 18 godina. Bože me oprosti bre, ko bre kurve, razumiješ? Da. One misle da ću ja tako za 5 dana da napravim, ne znam ja šta. Više to je postalo... Ja mislim da je... Ne znam. Recim, bio si u... Doli se spustio u Crnu Goru malo na more, jel? Jes, bio sam par dana. Pa vidi, bili smo u aprilu, nije bilo ljudi, ali lepo. Da. Lepo. Nisi bio Budvi? Pa malo, Herceg Novi, Kotor, Budva, okolo tamo, znači Boka. Da, Boka Kotorska, da. Lijep, lepo, lepo, nema šta, ali opet ja kažem i na leto, Beogradu malo. Da. Razumeš? Da, da, da. To dođu, šire se, jahte, ne znam, znaš. Ne znam, tipično. Nije to to. Babilon, tipično. Pa da, mislim, ne znam. Izopačilo se sve, znači da ti kažem iskreno, i zato sam ja... Ajde da nastavim. Koliko si puta bio u Kolumbiji? Ovo ti je već treći, četvrti put, jel? Pa, ja bih rekao peti, šesti. Peti, šesti, jel? Znači voliš Kolumbiju? Vrlo, da. Zašto voliš Kolumbiju? A, prvenstveno zbog prirode i rekao bih i dalje normalnih ljudi. Da. Bar tako vidim. Stara škola. Pa znaš šta, oni možda nisu bogati, ali vidiš da, znači, nisu nezadovoljni. Da. Znači, naš narod je, vrate, daj BMW-a, daj Mercedes, Audi-a, levo, desno, neki kompleksi naši. Mm. A oni imaju to što imaju, i, znači, oni su, to ja bar vidim. Da. Ne kažem da ih nema takvih. Ima, normalno. Znaš, ali, gde sam ja sve bio, i zato mi se dopalo. Naravno, priroda, hrana. Prvi put kad sam došao ovde, bilo je pred 3 godine. Mm-hmm. I prvi put sam osjetio ono što nisam osjetio u Srbiji. Znači, ja kad odem u Srbiju, to je, brate, nervoza, odman, i čak i na aerodromu, u taksiju, osjećam da. Nešto da me, znaš ono, ovde ne, ovde sve kontra. Nekako mi je, mirno. Znaš, mm-hmm. I ljudi nekako su, jeste, ja ne pričam taj španski, pričam nešto, natucam, ali nekako su mi prijatni, znaš. Da. Znači, bar vidim, mislim, ne kažem da nema pokvarenih, ima i ovamo i tamo, ali kad ih vidiš ovako sve, iskreni su, aj tako mogu da kažem. Da. Znaš, i dopalo mi se, i mogu, i hoću, znači verujem da hoću. I probao sam, mislim, znaš o čemu se da. Radi, da. Da sad ne pričam o ništa neke stvari. Ništa, i hoću, definitivno da. Amerika je za mene definitivno kraj priče, možda ne sad odmah, da. Ali u narednih, ja bih rekao... Nekoliko godina, ajde. Pa ne nekoliko godina, ja bih rekao do tamo sledećeg leta možda. Lito 2024. Pa da, za recimo jedno godinu dana možda neki, znaš, da se završe, znači, neke stvari. To, da. Reci ja sebe vidim ovdje, da. Reci mi, kolumbijska hrana. Sve je dobro, ali platano ne volim dolaziti. Platano inače vrsta banane velike. Znači, koji ovdje ljudi obožavaju inače. Obožavaju ovo prvi čovjek koji ne voli. I pa repu nešto baš. A repa, dobra repa... Suva mi, oni ga mažu nešto puterom šta je... Ne, prava repa je punjena. Sa sirom. To sam probao sam, sirom, ali opet nije suvo, brate. Reću ženi da napravi. Reću ženi da napravi. Znaš. Pa ću vidjeti šta je repa. A repa nema ljudi za kvalitetu, samo je, znaš, što brže, što bolje. Znači, repa ti je suva.
Pa jest. A si jedo sa ono punjeno sa gljivama, sa sirevima? Pa jesam, ali opet nisuva, brate. Ja bi predstavio to u naš leba, brate, pa da jedem, razumeš? Pa nisi onda jedo dobro, znaš. Pa jebe mu mati, možda. Nisi jedo dobro, znaš. Odakle arepa, iz Venezuele ili Kolumbije? Odavde. To je to, oni se puno svađaju, gdje? Odavde. A reci mi, znači namjera je biti u Kolumbiji, tu živiti. Da krenem ovdje nešto svoje, da. Da. Koji dio te zanima? Pacifik, Karibi ili ovdje baš ovaj centralni dio Ande i to? Teško pitanje. Da. Da. Da, mi ćemo ljudi, evo ja ću sam, malo ćemo natuknuti, znaš, bit će tu malo avanturizma, znaš, malo će biti... Pinkicu, ne turizma, nego avanturizma. Pa koji, ako neko od vas ima kohones, može se već predbilježiti. A teško se ljudi, ja da. Kažem, ljudi daju pare, da idu u, ne znam, Beč, London, Rim, a na kraju te ovdje i da odeš, izađe pista. Ne. Jer samo plaćaš kartu, možda malo više, a sve postalo je i te kako prihvatio. Znači, od hrane, od smještaja, od svega. Ja vjerujem ovdje da za 500 dolara možeš da proživiš 7 dana kod car. Kako god hoćeš. Da, 100%. Kako god hoćeš. I da radiš šta znači hoćeš. A reci mi sad, ovo jedno pitanje. Znači, Amerika, Srbija, Kolumbija. Poredaj, di ćeš? Kako, di ti je ono najbolje? Pa sad sam ti rekao, Amerika više nije ko što nekad bilo. Da. Znači... Srbija nije ko što nekad bilo. Pa mislim, Srbija, kad kažem to, ja mislim na ceo taj ustrani Balkan. Da. Znaš, i ti znaš. Ajde, pustite sad ove ratove i ta sranja. Svugdje isto, nego, manje više ista situacija. Pa zato što je sve amerikanizovano. Da. Znaš, i kapitalizam, taj proklet i te pare i to sve, mislim da to više nije ko što je nekad bilo. Zemlja ko zemlja, da. Ali živeti tamo i to, ne znam. Ovdje dolazi to, to se vidi. Da. Ali neće, znači... Neće još neko vrijeme tako. Ne, ipak, kad malo podeš, znaš, negdje bre dublje... Da. I dalje, znači mislim, znači ovdje se kola voze stara po 34 godina, razumeš? Znači ljudi žive, magarci, konji, razumeš? Znači ja ne vjerujem da će da se toga čovjek odreka. Ovdje da. Da. Znaš, u gradovima, u tim nekim četvrtima gdje su kao, znaš, ono bre fancy, znači to da, to znaš, ali to mene ne privlači uopšte, ti kažem iskreno, jer sad će neko reći da sam luda, sam onaka, vrate, ali mislim da živeti u gradu, pazi, opet kažem, ako imaš neki posao, super plaćan, 3-4-5.000 dolara, ošte nebitno, da, znači grad da, ali ako živiš ono ko... Znači, ko miš mali, da. Kao ja živim u, ne znam, bre, New Yorku, a ono, živiš ko miš, razumeš, sa ono njih petoro. Čemu point? Ja ne vidim liču. Da, istina je to. Istina je to. Ne znam. Reci ti meni, znači možeš malo žir napraviti, da? Ajmo. Čemo onda, vamo ili vamo? Ovo. Stavi poziciju 1, 2 i 3. Sake japanski, whisky američki, šljivovica srpska. Rakija. Znači prvo misla, sva tri misla su rakija. Da. Brate, koji je ovo je ono... A domaće. A ne kupon. Ovo što smo nazdravili. Ta je dobro. Znači ima doma dvije, jedno je šljivovica, druga je kajsijovača, jel? Jeste. Donija mi je to doma. Znači, ko dođe na Los Leones, mora nazdravi s tim. To je, mora. Nema nazdravi. Kad sam ja koji ne pije alkohol uopće s njim nazdravi, onda može svak. I nije mu bilo dobro posle? Bilo mi je dobro. Puce. Maratonci trče podsasni krug. Dobro. Ko to tamo peva? Dobro. Čekaj. Balkanski špijun? Dobro. Ili Batman protiv Supermana? Maratonci. Maratonci. Jeste gledali taj film?
maratonci. To je show. A ja volim balkanskog špijuna, ja volim ko to tamo peva, to mi je do jaja, ali maratonci su isto. Maratonci, ne, definitivno ne, maratonci da. A Superman, Batman? Kak ja ne znam, jebaš. Dripačka Rapsodija ili Mark Twain? A Dripačka Rapsodija. Dripačka Rapsodija, ljudi moji. Jugo, Stojadin, Cadillac ili Chevrolet? Pa znaš šta, Jugo, a zašto? To je moj prvi auto. I da ti kažem jednu stvar, vozio sam, znači, puno kola, i ovakih i onakih i sve, ali ja mislim da sam najsrećniji bio Jugo. Jugo 45? 55, a! Pa to je, brate, puno bolje. Pa kako? A di je Florida, Jugo Florida? Pa ne, to je veliko za mene. Veliko za mene, a čovjek vozi kamion od 100 metara. Pazi ovo, veliko je za njega. Amo, novo brzo pitanje, narodnjaci ili blues? Ne znam. Dobro, onda narodnjaci ili pop? Pa pop, ali onaj 80-te. Michael Jackson i to. Pa 80-te. Da. Hajde, narodnjaci ili jazz? A jebi ga sam. U džezu baš mnogo greše. Ali niko ne primijeti. Ajmo, Lalegator, Pink Panther ili Mickey Mouse i Šiljo? Ovi su pederi, ovi desni. A ovo... Pink Panther. Pink Panther? Da. Lalegator ne voliš ga? Ne, zato što ovi kradu, brate, one... Dijamante i to. No? Da, a ovaj, kako se zove, poručnik Dragulče? Znaš njega? A one što one kjeru. O, dobro, pa da, može. Pa bolje od Disneya, šta? A Disney, be... Srpska košarkaška reprezentacija ili NBA team? Sad ili pre? Ono, kroz povijest. Međusobni ogledi. Pa mislim, ovi su jači, bolji. Jebi ga, nema šta. Ali ste ih vi naguzili par puta? Jesmo, ali da li će to da se desi više, čisto su. Da, nažalost. Da, kao i sve što se praspalo, tako je i sport otišao. Novak Đoković ili Boba Živojinović? Pa ne volim ni jednog ni drugog. Nemoj zezan, nije ti drag Novak? Ne, on je cigan. Ma daj. On navija za ovu zvezdu, ne. Ne volim ga. Dobro, maknimo se od nogometa. Novak Đoković inače. Nema veze, on navija, brate, za onu zvezdu i ovamo i tamo. Znači ja ga ne volim kad ga vidim ono crvenom belu, brate, džaba. Gotovo? Nemo kako. Diskvalifikacija? Ne. Crko da bog da. Tesla ili Edison? Tesla. Tesla ili Einstein? Tesla. Tesla ili bilo koji najpametniji čovjek? Tesla. 100%. Tesla Hrvat ili Srbin? Srbin. Pa se svidjelo vamo ili ne, ali... Je li on Srbin, a? Ljudi moji. Komu je otac, komu je majka, a to gdje je rođen, kakve to ima veze? Jesam ja Srbin ili sam iz Amerike? Da. Imam i jedan pasoš i drugi pasoš. Jesam li ja Kolumbijac ili Hrvat? Pa ti si Hrvat. Dalmatinac ili Hrvat? Dalmatinac. To su sva... Ljudi moji, ostavite u komentarima ko je bio Nikola Tesla. To će da bude. Idemo dalje.